I onda će mi uzeti ovu treću i onda će mi se rugat zbog treće. Ajmo. Ma neće. Sad sam se ja čuvao. Evo, lopta je vaša. Gdje? Kao gubitnici na izjavu. Ajoj. Ja i onda se baš ne kužim. Evo, 3.
Lice je gotovo. Jao! Paži to! A ne, pa ne. Nisu isti. Zavadio. Ne, ovo je sad ono baš... Moja je panika, ajmo. Ti srpi još i ajmo. Šut, šut! Ajmo! Sedam još uvijek. Ajmo. Nemoj veze, slomi se. Ovo sam izgubio tri put. Ajmo, ajmo. I time out nije pokazao, samo je izašao iz igre. To je jedna tehnička, dva slobodna bacanja. Penetracija, i to je to.
4-9. Neću iza. De vodka.